Dečki sprema njena se, kosa mu je poput vatre najbrži je. Pokusnije kunice strma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prblivo psa sa sobom vodi svog, u šolju kafe bude lica prijatno. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum, to je Johnny. Bling, bling, krtica, tajni agenti, ekstremisti, mesečari i praznoglavi. Majmun, igračke, vozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Daj, Johnny! Put u središte zemlje. Slušate Gicogradske vesti. Policija i dalje traga za misterioznim podzemnim banditima. Evo je najmoćnija, najveća, najšiljatija raketa na celom svetu. Šta se ovo desilo? Nije to samo terensko vozilo, to je uvreda na točkovima. Policija nudi nagradu od $500 za informacije koje će dovesti do rešavanja ovih bizarnih zločina. Poslednji put ti kažem, Johnny, ti podzemni banditi nisu ljudi krtice! Pa dokazat ću ti, Dugi, kad dođu po mamac za krtice. To si ti, snimit ćemo ih, uzet ćemo $500 nagrade, kupit ćemo gomilu videoigara. Plus, ako budeš bio dobar, jedan biftek. Dođite po mene, ljudi krtice! Vidite kako sam mačo kožno bajkerski neodoljiv! Zar nije to kamera tvog tate za koju je izričito zabranio da diraš? Da, ali primetit ćeš da je zapravo ni ne diram direktno. Kamera! Nestala je! Moja guza gola je! Do logu sam! Ljudi krtice? To je najnenaučnija stvar koju sam ikada čula. Pa znaš, mogli bi da budu ljudi krtice? Ti ne možeš da budeš moja super genijalna sestra bliznakinja. Test srodnosti pozitivan. Brzo, dajte mi ključeve od atomskog zemljoždera dok nije... Johnny! Gde mi je kamera? Pa, ljudi krtice, tata. Pljačkaši iz središta zemlje. Podzemni pirati, tata. Ukrali su ti kameru. Pokušali smo da ih sprečimo. Dobro, hajde, donesi mi kameru od ljudi krtica pre večere, inače nema videoigara, stripova, ni druženja sa Dukijem, dok ne napuniš 30! A večera je u 6. Pravim rolat s mesom! Dobit ćeš ključeve od ždere ako nam učiniš jednu malecnu naučnu uslugu. Hoćete da jedem so? Nije to so, to su mikročestice zgodnoće. One će ti genetski uskladiti telo u skladu sa tinejdžerskim standardima privlačnosti za zgodne tipove kao što je komšija Gile. Znači, ako pojedem tu so, naći ćete mi grad krtice i poslati me tamo da povratim tatinu kameru i porazim ih. Da, važi što god. Previše ženskog hormona rasta. Šta ste to uradile? Pretvoriste ga u grdobu! Hajde, smiri se, buljavi. U mikrodozama efekat je privremen. Sonar ovde detektuje šupljinu. To je verovatno pukotina u kojoj je upala tatina kamera. Ili grad krtica! Ili pukotina! Ha, to sam ja! Bling, bling! Najbrži, najzlobniji genijalac nam! Šta hoćeš, Evgenije? Bling, bling! Promenio sam ime u Bling, bling! Iako ti, Suzana Test, ne izađeš sa mnom na sastanak...
Uništit ću Kicograde svojim novim, ej! Kao što rekoh, Evo ti taser, zaper i zingao zrak, ali upotrebi ih samo ako su ljudi krtice agresivni. bukotina! Nego, treba će ti dosta vremena da stigneš do te dubine, ali nemoj da ideš punom brzinom da ne bi oštetio litosferu. Kako se držiš? Navikavam se polako. Zdravo, dragi. Kako su deca? Johnny traži moju novu kameru, a devojke danas još ništa nisu digle u vazduh. Pa to je sjajno. A večera je za pola sata. Pravim rolac s mesom. Znači uletimo, objasnimo krticama da im nećemo ništa, zgrabimo kameru i pravac kući na večeru. Tako je, miroljubivi smo i tražimo samo ono što pripada tvom tati. Predajte se ljudi krtice! Ili ćemo vas zgaziti! Oh. Nisam to očekivao. Dobro, da ne paničimo. Mislim, to su krtice, nisu valjda strašni. Našu bezbednost su ugrozili površnici! Onaj klinac i njegova džukela. Dakle, mi ćemo sada napasti površinu zemlje! Dobro, sada već možemo da paničimo! Našim krtic raketama napravit ćemo put do površine za celu krtic vojsku i ništa nas neće zaustaviti. Moramo nešto da učinimo. Dobro, otputovat ćemo na Island, jer krtice mrze dnevno svetlo i zaposlit ćemo se kao kelnerice. A da pomognemo Johnny-u? Ipak nam je brat. Suzana, test, ne rečujem da izađeš sa mnom u grad, inače ćeš se suočiti sa mojim gnevom. Imaš li ti još onaj zli kamenokopač kojim si se onoliko hvalio? Pa da, imam. Ljudi, krtice, došao sam da se predam. Ja sam dete. Kada počinjemo sa invazijom površine? Pa ne znam, za jedno 5 minuta moram da se isfriziram da budem lep za osvajanje. I svetlo! Hej, eno kamere mog tate! Johnny, tvoje sestre... Sestre, nemoj samo o njegovim sestrama. Koriste brata kao zamorče, a mene su pretvorile u pričajućeg monstruma od psa! Rekli su mi da ti dam ovu so. Ali ipak ih volim. Za samo 2 minuta krtice će vladati svetom. Niko nas ne može zaustaviti, niko! To ste već rekli. Jesam? Stvarno? Pa istina je. Sad ti nas ne možeš da zaustaviš. Ispravka, sad opet mi ne možemo vas da zaustavimo. Bežimo! Rekao sam da nas ništa ne može zaustaviti! Haha, nisam li? Jesam! U pravu je, nezaustavljivi su. Sada smo stvarno gotovi. Da se slikamo? Ajde, samo jednom za uspomenu. Ah, moje oči kako peče! Ovo ne valja. Ptičica! Prestani! Zaustavi blješteće oružje smrti! Predajemo se! Nećemo napasti površinu, molim te! Vreme je za večeru. Nećemo stići na vreme. Ždera je previše spor. Treba mu
malo pojačanje. I ne zaboravite, na površini svi imaju ovo blješteće oružje smrti. Plavoko si površincu, osvetit ću ti se ja! Osvetit ću se! Možda, ali prvo da odspavam. Johnny, gde mi je kamera? Evo kamere, tata, stigli smo na vreme. Ovo je Evgenije, kaže da ga je Suzana pozvala na večeru. Bling, bling! Pardon, zovem se Bling, bling. Pa lepo, za večeru je rolad s mesom. Johnny X. Ovim bazenom blata želim da ti kažem, ne umeš da letiš! Deco, ne radite ovo kod kuće. On ne ume, ali možda ja umem. Šta je sa tvojim ludim sestrama? Čekaju Gileta. Zdravo, Gile! Gdje si, Johnny? Zdravo, Gile! Gdje si, Johnny? Zdravo! Gdje si, Johnny? Ne mogu više da čekam da nas Gile primeti! Obrati pažnju! Pa, eto neće. Čak ni ljubavni napita ga ne bi naterao da primeti dve takve rugobe kao što ste vi. Ljubavna žvaka mutirat će Giletove ćelije privlačnosti i naterati ga da se zaljubi u nas. Zar vam tata nije zabranio DNK eksperimente na deci iz kraja? Jeste, ali otkud on zna? A neće ni saznati. Ako mutirate i mene, tako da mogu da letim, date mi $5 i priznate da ste slinavice. Ti to nas ucenjuješ? Da. Očigledno. Možda smo malo preterali sa ucenom. Znam. Zdravo, Gile! Zdravo, Suzana i Maro. Nešto sam oduvek želeo da vam kažem. Da, Gile? Ja vas Ako ti omogućimo da letiš, moraš da uhvatiš majmuna Gileta i vratiš ga ovde u laboratoriju. Da ga vratim u normalu dok tata nije primetio. Dogovoreno, ali letenje nije dovoljno. Morat ćete i Dukiju da omogućite da leti. Da meni date moć da menjam oblik i prizivam uragane i da priznate da ste slinavice. Nema šanse! Ovde u centru Gicograda ništa ne može da zaustavi mladog mutanta skejtera Majmuna. Guverner je pozvao specijalce da zarobe opasnog čovekolikog majmuna na skejtu i odvedu ga u tajnu laboratoriju u kojoj se vrše bolni eksperimenti. Dobro, mutirat ćemo te. I mi smo slinavice. Da, dobro to. Ali morate da nam napravite i kostime. Od sada ćete me zvati Johnny X. Nikada! Hoće li nas ovo boleti, a? Ne, samo tebe. Hej, ja letim! Sada mogu da idem gde ni jedan drugi pas nije bio! Nemoj da si se sudio! Promena oblika! Idi po Gileta već jednom! Hej, dobro mi ide ovo letenje! Skejter majmunu ništa volaš, mali gradić! Ništa ga ne može zaustaviti! Ponovo promena oblika! A sada, majmunče, došlo je vreme da prestaneš sa bacanjem jabuka!
Mutant slon će zaustaviti mutant majmuna! Ovde piše da je trebalo da ulovimo mutanta majmuna. Mora da je greška. Pa ovo baš ne ide po planu. Ne, ali pobeći ću odavde kad prizovem uragan! Znaš, mogao bi samo da se pretvoriš u zmiju i odgmižeš. Ali tako nikada ne bih uhvatio skejter majmuna! Imamo mutanta, dovešćemo ga u bazu. Nemoj samo tu da se ližeš, drži ga! Treba mi još mutantskih moći! Pozadinsko energetsko gorivo? Ako ćemo se boriti protiv vojske, dobro će nam doći nešto tako eksplozivno. Ja to neću da jedem. Ali priznaćeš da je njegovo ciljanje zaista impresivno. Au, hoću reći Zdravo, deco, Johnny, izgledaš blesavo. Jao, vidi, torta! Čudan ukus. A sada novosti o skejter majmunu. Vodimo mutanta na detaljno i verovatno veoma bolno testiranje. Cilj nam je da otkrijemo kako ga možemo upotrebiti u vojne svrhe ili za neki reality show. Vodimo ga u područje 51,1, to je super tajno. Nemoj da kažeš gde ga vodimo. Nemoj da se biješ, što boli, alo. Misliš ovako? Deluje mi poznato. Na koga vas podsjeća ovaj dečak majmun? Ni na koga! Žurimo, ćao, tata! Kakav je to ukus? Dobro, a komu je dao jabuke za večeru? Baš ne umeš da letiš. A, pa možda bi te bolje vozio neki drugi leteći pas. Imamo plan cele njihove baze. Kiletar drže tačno u jugoistočnom delu, blok 13. Leti nisko da te ne uhvate na radaru. Ne brini, praktično smo nevidljivi. Stižu neki dečak u kostimu i leteći pas. Uključi alarm. Mislim da je ovo loš znak. Ma sad ću da im pokažem. Promena oblika. Pođi sa mnom ako hoćeš da preživiš. I ako hoćeš da se unormališ i da ne eksperimentišu na tebi. Ne prilazi. Imam super mutantske moći. Nisi jedini koji ih ima. Hej, i vi ste mutanti? Tako je, mi smo deo tajnog vladinog projekta u kom... Prestani da odaješ tajne. Već smo te videli kako koristiš sve svoje mutantske moći i sada smo ih neutralisali. Ali niste videli moju najnoviju moć. Eksplozivni vatreni prdeži, tu tehnologiju tek razvijamo. Odstupi! Iskoristit ću ga! Rekao sam im da ću te iskoristiti. Pođi sa nama, molim te. Uhvati se za... Idemo kući, Super Kuco, i požuri. Ne, stvarno požuri, stižu nas. Mutanti su u dometu. Duki zove Johnny-a, treba nam turbo pogon, daj jedan veliki prijem! To nisam očekivao. Mutant majmun je u pritvoru, a glasine da su ga drugi mutanti oslobodili su neosnovane, kao i glasine da smo i mi sami mutanti. Ups, vidi ti ovo. Odakle se ovo stvorilo? Žurimo, doviđenja. Dobro je da se to sa majmunom skejterom najzad rešilo. Zdravo, Gile! Gde si, Johnny?
Ti mutanti, nemoj slučajno da vas vidim kako mutite nešto sa DNK. Jo vidi, Johnny je pojeo pun tanjir pasulja. Žurimo, doviđenja! Samo što nije! Devojke!